Ja sam živeo u Kruševcu, a tad je muzički urednik Teki Tolivić kuće bio Rizinger. Da. I onda je Markov album Neosetljivost bio promovisan na Radio Kruševcu. Da, i tu ste se... I onda smo se tu videli prvi put i pričali i tako dalje. Posle smo se čuli više puta, šta ja znam. Super čoveče, ako nalate nogu, onda je to pesma, znaš šta će se desiti? Znaš šta će se desiti s gitarama? Gitara će isplivati biće ekstra. Sad polako, hoće da liči. Da. Počet će da liči, ali uskoro će početi on da liči. Da. I onda, znaš, fundamentalne promene, to je ono malo pre sam njemu pričao. Pa, znači, to su promene idu od 0 do 5. Od 5, kad sam ja počeo da sviram bubanj. Do 7, od 7 do 2, od 1 do 0. Znači, a na kraju će biti promene sitne, ono što pričao Ševa, da treba da upakuje limiter u vrednost od jednog piksela. Znači, na kraju ćemo da radimo one sitne, i to će izgledati kao da ne napreduje stvari. Ne znam me razumeš, tu će izgledati kao rekli smo sve na gitari, rekli smo sve na pevanju, rekli smo sve na bubnjevu, šta još može, ali može da bude ispeglan. To je to. Znači, kad je počeo, na primjer, ovo pesma, to će se desiti s drugim pesmom desiti. Ovo ti je studijski tempo. A onda sam karakter pesme te vuče da ti misliš da je to brza pesma. Jer ja sam sumnio da nije spor tempo. Pa posle sam rekao sebi, ne, okej, miranje tempo, to je studijski. A evo ti sad kad je bas počeo. Pa ti sad, slušaj, Marko, gledaj. Da bi ti di-du-du-du, imaš u bržem tempu di-du-du-du da doneseš kao doživlje di-du-du. Jer bi bilo di-du-du-du, di-du-du-du. Onda ovaj prvi pitr, nego tempo ti daje da se čuje ton. Razumeš? Čokoladu je. A buaranu mogu da... Ne, ševi čokoladu. Čokoladu, on voli slatko. Čokoladu lepo je. Šta ti kazao? Šta? Nešto si počeo, moramo se šta? Ajde, spoveži me samo dve, tri reči. Moramo se ja i ti naći, tako si nešto. Moramo na dvojice da se našamo, stvarno smo se njena dvojica. Ja sam zbog šećerne bolesti kako se zove, malo, ali to nije dobro, treba još bolje. Znači, potpuno sam mako šećer, nema cukra više nigde. Ni u ovom ničemu, ni testo, ni ništa nema ga više. Znači, to testo jedenje ništa nema. Ono, makarone i to, ništa. Znači, to, ali nije dobro. Opet sam majonez, ja i to. Rada i još nešto je bilo. Skušaju tako neki opće. Da. I kad sam vidio ribu, usro sam se. Kao da će ona me reda pojede, bol. Pata besna, nervozna, sila i da bliče. Sjećaš onog Hrvata, ronija sa matorom, što svaki dan lovi po 2-3 morune, tuče se s njima.
objašnjavao kako ih lovi se 2 harpuna na dan, moram da. Da, pa da ne može, pa šta, nije komplikovano, evo, a sad Da, mato, čovjek skoro 60 To mora godina. da. Nemam pojma. Pa ne mora, ali znaš, već sad... A to mu je neki proces To je zato što su oni... i brzina i veština. Znaš, neće ti sad biti 2 sata pod vodom, kao da juriš mogu. Mislim, Pa to je to. Ti ih zaroniš i kao odmah ti... Kao, znaš, ili ti njoj ili na tebe, ja bih ili znaš. 2 harpuna, kaže jedan Ako promaši... Ono. ima jedan pištolj harpun, onu pušku baš, a ima i mile, nekako se zove, pa harpun. Pa da. To je onaj grčki, a ovaj... To, jedan nosi ovom, jedan nosi ovom, i 2 vata moram. Pa da. Prvo krne ovom. Bravo, s ovim... Da, krne i onda ona krene šurći. Da, nekvano. Da, ono što... Ja, Bože. Nekog je od prijatelja vodio na ronjenje, neku ženu, ne mu sjetim koju. Ne znam da ste vi plivali tamo na osnovi i ste udavili struje kad vas je otilo. To je ona sperava ima. Ovi naš, kao sad će oni, mi u jednom zalivu, pa sad ima drugi zaliv na što trebao biti jerac. To je peške, ono nije frka, ideš preko brda pa je to stranje, pošto ideš po kamenju. Da. Pošto bi udavio struje, mislim šta, udaljava ga od oba. Ma ne, znaš kako, šta je to? Oni su krenuli da plivaju njih dvoje, znaš kao oni će da preplivaju, nema tu puno, pa nema ni kilometar, nema. Nema, kako, ja sam mislio... 700 metara. More. 2 minuta sam mislio, 2 minuta sam u Grču bio i gotov sam, znači slike su mi prolazili. Pazi, mi smo peške stigli kao di su ovi jebote, znaš, već ono... Jelena ima peraje, i kao ajde ništa, i ode. Dalje, to je u turbo je. A pazi, ona je s perajama jedva prošla, je iza nje. I babala. I ona kad si struja između, razumiješ? Dobro, a šta Pa vuče strašno. Ti kao osjećaš da kao nešto... Pa ne znam, nisam ja bio, oni su bili uroš. Mene nikad nije na moru stružilo, pošto sam ja ono imam frku, jel? Gledao sam, brate. Znaš, tu blizu obale nema se Znate, gdje sam doplivo, jer ti kad doplivaš do struje, ona ti pomogne da te malo kao da brže zaplivaš. I vidim Jelena se paci pliva, ona je ispred mene jedno 10 metara. I pliva Jelena u mestu, pliva. I ja kontam što se događa, što ovo, a zapenila sve u 16 maše nogama i rukama. I ja kad sam tek tamo prišao, mene uhvati to da približava. I ja rekao, što se pati ovo, evo to ja letim kroz vodu, pičim ono po 2 metra. I kad to mene ćape. I viče ono, ajde, uspećeš, a vučete i nazad, i dole, i šamarate najstrašnije, kad gurneš ruku, imaš utisak kao čim si gurna ruku u vodu da neko te odmah hvata za ruku i vuče dole ruku. Duva. Razumeš? Pa zato što je dole struje brže nego razumiješ. A to je, znači, ogromna količina vode koja To je kao reka u srednju. To. S tim da ona pri površini je slabija i što je dublje, to je jače. Razumiješ, tako da ti kad... nisam imao te A gore kristalno... Ti kad bi ovako lego samo da ono na leđa, znaš, ono kao da plutaš, ono bi ti kao nešto malo. Međutim, ti čim zaplivaš, onda reaguje. Dubina tvoje ruke, ti tu već osjetiš tu razliku u jačini struje. I to je to što on priča, znaš, kao imaš utisak da te vuče dole, a ne vuče, nego, znaš, povuče ti ruku brže i ti ono, znaš. Da. Prosto na stranje, kao to ne vidio. Kako se uzao vikend. I onda se dovukli do tog Kardeljeva. I onda sam legao na Kardeljevo, ja mislim da sam stavio sve na mrežu, nisam mogu da se nadiš. To je da Kardelj dolazio da se kupa, znaš. Drugi Kardeljev. A ne moguće. Nema prilaza uopšte. Znaš koja je fora? Bio je pre nekoliko vekova zemljotres. Jedna bukvalno ovako stenčuga se odvojila od kopna i otklizila u more. I to je sad ostalo. To je ono 79. Ne, pre 3 veka je bilo. A, ranije? Da. I sad to je kao ostrvo. I sad kako je to otklizilo, cijela uvala u stvari dole da ima tu nekog šljunka i peska, ali kad razgrneš nogom, dole je potpuno ravna ploča kao gledalo. To je ta stena tu doklizila, razumiješ? I nastala uvala. Znaš, i nastala tako ta uvala. I sad, pošto se stena odvalila od brda, tu je odsečeno sa sve 3 strane i 4. je more. I nema prirodnog prilaza. Nego su ljudi kao napravili malo stavi, samo ne možeš doći kolima, ne možeš, znaš, samo kozja staza i tako prilaziš.
Znači, pošto je takvo, znaš, da ne može se priđe, oni su tu dolazili takve ekipa Tito. Usidre se ispred. Usidre se, znaš, tu ovo strce divno, a s druge strane od strca ja nisam bio, jesi ti bio tamo, u tom atru? Ja sam plivao sam. Milan je bio, ti si isto Tamo bio. su jata riba. I to i ruševine, to se vidi sa obale, kada sa one strane prema Pučini, pošto je tu bilo neko selo i cijelo selo je slizilo u more. I sad kažu ti ronioci, to kad roniš sa te druge strane ostrva, ono dole kuće pod vodom, sve kao roničko selo. I malo se vidi, ovaj deo sela, ovo je još ostali, totalno šigarija. Ja sam mislio da nam je lepo na pola puta od tvoje kuće do tvojeg puba, da smo zajedno, to nisam znao, da tamo i nazad je potrebno da u kadi stigne. Da li se smejem, da li se zagrcnula, da li se smeje ili se zagrcnula. Ja sam tu i ja sam tvoja, za mene početak, za nju je kraj od ljubavi. Ja sam tu, na na na. Kako je? A? Šta kao gitaristi, kao neki orkečenici? Pa moram ja tako koji poperi. Hajde. Vidi kako se stoji, vidi. To mu je odgovor. Vidi kako stojiš, Čekaj, to je to odgovor. To je odgovor. Na one Ali stojimo. Uzmu ono pa okače pa... A ne, stojimo. Stojimo, pa da. Može priču sa oči. Pa da. Pa da. Devojčice neće to stuti to, samo će vidjeti. Marko. A. Šta si ti nastaveš vodu? Ovo je sad muzika. Da i cela muzika. Demonstracija sreće. Demonstracija sreće. To je duboko da smišljam. Pa da mora sam uključe. Bas. Pičko, ne sam uzelo. Bajs, sad još dve žice. Bajs i još dve žice ovde ima. A kad uhvatiš ovdje akord, da tog nema nigde. Kad uhvatiš ovdje akord. Koji god? Uhvati akord. Ovdje tog sloga nemaš nigde u gitarizmu. Imaš na klavijaturi, ali u gitarizmu ga nemaš nigde. Taj tog sloga. Nemaš trubi na boku. Ali ne došto do... Ovo je tvoj omiljeni akord, je tako? Pa ne znam. Prvi što ti ovaj ploček bacite, ja. Koji? Ovaj. Koji? Na ovoj? Da. Ovdje na jednoj... A na kraju? Ono zezanje. Ono kao da... Sada ti želiš da čuješ njegovo ime i kako sve stiže do nas.
su oni. Jednom je mama, jednom tata i on. Jedan je svet, jedan je drug, jedna je ona, njegova devojka i mi. Kada bi ostali kod kuće, kod vas ili kod nas. Ništa, malo ću vratiti ono, ne znam, jedan krug, ljudi su fazoni i sećemo dalje. Dobar dan. Ćao. On je fancy, on se sija, on se šeta centrom grada. On je bogat i ima kola, ima i uslovi naočare. On je putovao mnogo, također poznaje i film. On je uzor za cijelo društvo, on je audiofil. Od njega svi puno očekuju, ima i najlepšu devojku. Ima frizuru čudesnu, glasa za najbolju partiju. Od demokrata, on je naš. Od demokrata, on ne silazi nikad da se druži sa nama. On ne silazi nikad. Ona melodica. Tako nešto. Da napravimo zvuk samo za to. Da to je bilo Da, tako. To je tako i meni zvuči, da treba da bude. Da. Ali, znači da samo to i da uopšte se manemo svih onih drugih delova pesme, nego samo za to uradimo zvuk, snimimo. I on, znaš da imamo od čega da A možemo samo, na primjer, da, pazi ovo, da taj zvuk koji bude tohoho, bude dobar i bez vibrata. Da bude kao da je gitarista samo uključio i isključio vibrato, da predstavlja jednu tonsku sliku. Ne, pa te kao... Da iza njega isto bude, shvataš, da bude srodan sa tim zvukom koji će biti, sviš? Ne. Samo ti kažem, da, sve ono što ti si skontao, samo da gledaš da bude srodan sa onim daljim. Pozdrav, što će ići? Ćao. Ćao. Pa normalno da treba da bude srodan, pa mislim ako nije srodan onda bio u istoj pesmi mora da bude srodan. Da. Dobro. Postaviš mikrofon, jedan za dokumentarac, jedan uzmeš mikrofon i jedan dole miksetit. Sad je već
Da. Ima, čuj se nosi, breža. Da. Ajde, svi. A ne mogu. Izvini sam sekund. Zdravo. Šta radiš? Radim ludnicu, a javit ću se malo kasnije. Ja. Ajde. Štimanja? Ček, samo sekund, samo nešto. Gasimo pedaline. Svega ima. Ne, pa to je kraj strofe. Papa, i šta onda da stanem? Ne, ja ti pričam o, ti si, strofa ide... Kad se završi dan preko pevanja, pričam preko svega. Da. I onda kad prelazi u Hamol, izlazim iz toga isto tata i onda pojem, jel tako? Pa kako ide kraj? Poslednji. Ne, kraj, prethodni takt. Prethodni takt. Na C, na... Tako. Može tako, može. I onda ostavim to. Može. Dešava se čudna stvar, omot tvojeg albuma nekako ostaje na podu. To ti pola sata. A nisam shvatio odmah, vidiš. Šta sad? Najprije nešto, razumiješ. Ja mislim da taj deo i uvodna gitara može se skoro istim zvukom da se Ma probali smo pa nije bilo dobro. Mislim, možda postoji adekvatan zvuk s kojim bi mogla oba dela se snime, ali ja ne mogu da nemam ideju kako bi on trebalo da bude. Imam ideju za tu strofu. Da li će to leći na uvod, na solo, taj voršpil, ne znam, probat ćemo. Ne mogu uopšte da pretpostavim. Da, kapiram, da, sigurno imaš znaš. Razumiješ, a za ovo imam ideju. E sad, znaš, daj da uradimo ono što možemo, pa onda, znaš, što napunjeniju pesmu budemo imali, to ćemo lakše imati precizniju sliku kako popunjavati rupe. Zato što ja znam, desi se slučaj da ja znam savršeno aranžman, i počeo sam, znači znam aranžman, što ne bi nešao malo u svoj posao, razumiješ, i počeo da brljavim oko zvuka, razumiješ, i onda ti Pa nije ne brljaviš ti, ja sam tebi rekao, a ti ako imaš neku konkretnu ideju za neki zvuk, ti ga namesti, uopšte nije problem.
Uostalom, ti si gitarista, imaš pravo da odlučuješ o svom zvuku, razumiješ, ali... Ali nego sam ti rekao da meni smrti da taj zvuk, ako bude dobar za drugi deo refrena, bridge, da će biti dobar i za početak. Za refren verovatno da, ali mi treba da uradimo drugi deo strofe. Razumeš? Verovatno će isti zvuk sesti u refrenu i na uvodu. Da. Verovatno. Pa da. Pošto najčešće tako bude. Ali ja još nemam ideju kako... Dobar dan. Ja još nemam... Da ne bude na početku neki kolosal, nisam upućenja, nego normalno napišem gitaru, znaš. Pošto kao pesma... Dobro, cijela ova pesma ne treba da zvuči kolosalno. Pa da. Ja sad kažem njemu, ja kažem ovako, slušaj bre, la, i sad ovako, znaš, ja kažem, a on ovako vidim, da pogleda bez veze, ja kažem, ma gledaj me bre, a on došao ovako pa me ovako u oči počeo gledati, pa kažem, ne u facu, prste ne gledaj bre, kažem, šta facu, ne, kao gledaj me on ovako došao u facu, pa mu da kažem, gledaj bre, mu bre, šta bre, ne gledaš. Da su da vidi njene slike, ne dolazi, jer tu je tanak zid za koji znamo samo mi. Šta će ići gitare? I kao ajde, kec 2, 3, Ševa snima. Ja kao op. I cijelo uradim gitaru sprd. I ono, smeje se, ovaj kao ha. Nikad nije u pitanju starost, uvijek je u pitanju bolest. Kad god misliš da ti neki kurac pali, kao star sam, nije bolest se nešto. Znaš koliko ih ima, ovih virusa. Bila neka ženska, tako nešto drkalo, kao šta je otišla u institut u Beogradu za tropske bolesti infektivne. Ležao tamo ne znam koliko i nisu našli ništa. A ono temperatura 37 i to sve. I ništa. Znači, a oni te ne puštaju kad uđeš kod njih. Oni ključ te nabiju dok god ne dobiju rezultat šta ti je, razumeš? Kad uđeš u institut za tropske infektivne bolesti u Beogradu. Kažeš, hoću da dođem kod vas zbog toga, on je okej. Razumeš? Možeš da biraš, Marko, ćeš da pevaš na 12.000 eura mikrofon, na 7.500 eura mikrofon, ili ćeš da pevaš na mikrofonu 4.000 eura. To nije moj posao. A šta bi ti volio? To ne mogu da znam. Kako ne možeš? Otkud ja mogu znati koji u kakvom stanju i koji odgovara za moj glas? Svi su u istom stanju. Otkud ja znam? Kažem ti, sve jedno mi jer to znate vi. Sad kao? Probat ćeš i na jedan, i na drugi, i na treći. Mislim, ovi zvukovi danas što snimaju, to sve nešto ko s telefona. Ovo su sve telefunken mikrofoni. Kao? Mislio da ćeš pravi glas da dobiješ. Moramo otvoriti jedan kada mora. Šta ti treba, debeli? Si gledao, jel? Pa ti ga. Čobe, Si gledao?
Čobe, Si gledao Gramu? Čobe, neko da uzme kutiju. Jet Set. Evo. Na internetu. Ne, ali crtani film, bre. Ma, šeo. Šta, ja ću da Ševo, evo ti ključevi. Aha, prešavi samo. Gde? Ne vam. Evo, evo. Ajde. Šta je ovo zavrnuto, ovo, ako to tako treba? Treba da pada. Okej. A što je to onaj AKG? A? Onaj AKG... Ne, pa ovo je lošiji, pa ćemo sa ovim. Taj je telefon Kenka, što sam rekao. A zbog misliš... Posle baciš kamen, pa brže te... Pa da. Ne vredi. Kako se, to je neki mekor. Da štucanje, to je neki mekor vazduh koji zaosno. Ne vredi. 1, 2. Čekaj, samo nisam to plaću. Jebi ga štuca. Iznad. Pa da. Ali ispravo mikrofon samo. Jebo. Kako glupo. Možeš mi plaćaš kompletnu slušalicu? Tiho mi je. Sve mi je tiho. 1, 2, 1, 2. Još malo vokal u odnosu na matricu, malo. Gore. Ja sam mislio... Mislim, svaki falš koji je baš falš, koji je ono odvratan falš, to ne bi pustili. Pa da, pa ne. A ove sitne, pa to imaš, mislim, i kad sviraš gitaru, ti slučajno malo zavrneš, znaš, zašto ne... Ja mislim da smo Pošto ne možeš dobro svaki put u istu tačku. do autentičnosti pesme. Meni prolazi. Popusti se na pesmu. To je Kraj od ljubavi. Mislim da si suviše sad forsirao. Znaš, pa nije, pa onda ti glas... Da. Da samo i na glas je potrebno da ustani stihne. Da li se smejem? Da li se zagrcnula? Da li se smejem? Ili se zagrcnula? Ja sam tu. Ja sam tvoja. Za mene početak, za nju je kraj od ljubavi. Ja sam tu, i ja sam tvoja. Za mene početak, za nju je kraj od ljubavi. Znaš, mnogo ti bolje zvuči kad ga pevaš straight. Znaš, čim kreneš u neko, odmah bude, da. Ček sad da čujemo prvi refren, mislim da je ovaj sad značajno bolje od prvog, a možda i nije, možda sam ne flipao, ovaj sad čupam prvi. Ili se zagrcnula, da li se smeje? Ili se zagrcnula, ja sam tu. Izjavi za dnevnik. Mane. Drugi puta. Fight like brave, don't be afraid. Šta me snimaš, bre?
sad kao da mu da, ne znam, nešto, mora da budemo odgovorni, da nam pričamo opet na decu. Tu da nam nešto. Daj ja ovdje. Doću da i kažem ti sledeće nedelje ne možemo. Tu ćemo se mi dogovoriti, ja ću biti tu jedno 6-7 dana. Šta putuješ? Sad idem ovdje. Ovo doći ja za 6-7, ne, ja bit ću tu 6-7 dana, tako da ćete nešto podnaći. A ne naveliko neko putovanje ili... Ma ne, da idem sad za Beograd. Ali se vraćam za 3-4 dana, vraćam se 8. 8, što? Šta je danas? 8.9. to je sledeća nedelja. Drugari, ja moram da idem, ne? Ništa, ajde ovaj... Ja sam mislio da nam je lepo na pola puta od tvoje kuće do tvojeg puba, da smo zajedno, to nisam znao, da tamo i nazad je potrebno da u kadi stigne. Da li se smejem, da li se zagrtnula, da li se smejem ili se zagrtnula. Ja sam tu i ja sam tvoja, za mene početak, za nju je kraj od ljubavi. Ja sam tu, na na na, ja sam tvoja, za mene početak, za nju je kraj od ljubavi. Ostani. Evo ovdje. Ako sam ja, onda se ne plašim. Ostani. Ceo dan. Ostani. Ceo dan. U redu je. I da ćem gosti ja. Ali malo mi se razlikuje farba, znaš. Ostani. A što imaš? Ostani. Treba... Ne mogu, treba da promeni glas, treba da flok konvertira iz Ali- falseta u nefalset. I u tom momentu mi trokira glas. Kako Razumiješ? falsete? Iz ostani, to je ipak štos malo pevaš. Ali to nije... A može to da bude više glasije? A to uopšte ne treba da bude falset. Ostani. Ajde, Znaš kako ovako se čuje? Samo E to, da, ne A što to imaš? Dobro, ajde probam sad da ga... Ostani. Na. Ostani. Ajde. Ostani. Sad moram samo da legnem. Ako sam ja, onda se ne plašim. Ostani. Ceo dan. Vrlo je milo. Da. Ranije si krenuo, ali to nema veze. Nema veze. Nema veze, pošto...
Ja neću više kod toga. Mislim da nećeš izdržati, pošto si jako rano krenuo, ali nema, mislim... Dobro je bilo. Malo tako. Može biti više glasiti i Ostani. To. Izaće gosti, ja ću da padam, pratit ćeš me. Ostani. Ali... Ponovo. Ja... Da. Na sve što... Ostani. Ne samo... Aha, znači... Na sve si čuo... Da. Ne. Ne. Da. Sad, da. Ajde. Još. Izaće gosti, ja ću da padam, pratit ćeš me. Ostani. Ponovo. Ali sad... Ostani. Ne. To. Ostani. To. Da. Izaće gosti, ja ću da padam, pratit ćeš me. Ostani. I celu noć. Sve što si bio... Još bliže. Da. Ajde. Samo bliže, da. Ostani. Ajde. Bojim se da ne udari. Neće. Izaće gosti, ja ću da padam, pratit ćeš me. Ostani. I celu noć. To je to. Nije to problem ako malo, no to malo se To što sada ti želiš da čuješ, njegovo ime i kako sve stiže do nas, nije ni malo loše i ja to razumem. Pristali smo na nešto i pričat ću ti. Ako si ti, ako sam ja, onda se ne plašim. Ostani ceo dan, stizat će gosti, ja ću da padam, pratit ćeš me. Ostani i celu noć, stizat će gosti, ja ću da padam, pratit ćeš i njih. Onda se uplašim.
često do jutra. Ja sam motao napred kao lud. Kada bi zaspala, ja sam kasnio u sobi ceo dan. Zvonili bi svima ponekad i stizali do njih. Umorni lekar pedala kači, lancovran radnika. Ne zaboravim na dan kada brže nije moglo ispod crvenog svetla. Dobio sam posao i tebe sa njim, ali on je bio laž. Često do jutra, ja sam motao napred kao lud. Kada bi zaspala, ja sam kasnio u sobi ceo dan. Zvonili bi svima ponekad, stizali do njih. Umorni lekar pedala kači, lancovran radnika. Ne zaboravim na dan kada brže nije moglo ispod crvenog svetla. Dobio sam posao i tebe sa njim, ali on je bio laž. On je bio laž. On je bio laž. On je bio laž. Ali on je bio laž. Ali on je bio laž. Ali on je bio laž. Mi običamo i ovim nije dobro. I onda, znaš, mnogi pevači stavljaju u jedno uvo. Znaš, čisto I onda da oni da čuješ sebe šta pevaš. I imao je taj neki, isto tako neke boje, tako te naranđaste. I sad ono, već treba se kreće, već kao ovaj kreće svirka i on treba i sad mu ispadne. I on kao jebe, gde je, znaš, ušao i sad, on ne vidi baš dobro nosi cikere. Ali je skinuo cikere i sad ako gleda će orad, znaš, mrak i vidi nešto žuto i kao, a evo ga, cool, evo ga, kuzne ovo smoki. Smoki. Škl, a sad me u toj sprci nije skontao, znaš, nego je gurno i odmara bio. A ono škl. I kaže, ne, da nije mogu da čisti ovo. Kaže, ne, ali katastrofa potpuno. A ja. Ne filter od cigare. Znači, filter od cigare. Od sad. Znači, imaš cigare svugde imaš. I znači, uvijek možeš... Nisam probao da to. Verovatno. Idealno ulazi. Taman ulazi. A Ju, to je, kupuješ cigare zbog filtera za uši. Otkad ti znaš Mistrala? Marčića? Od detinjstva otpoče. A šta ste vi komšije, nešto? On je stanovao u Vlazice Lečku, gdje je onaj Marta Spad, kako se zove, tamo gore. A ja sam u Pionečko 4, tu odmah oslepljena zgrada. Pa to je cijela sekcija.
Akadžio stani, prospi mleko po ovoj noći. Polivači ulica ti mogu u tome pomoći. Da li ću poći ove noći? Nas petoro krenuli smo na neku žurku neproverenu. Da, dobro, To bi je trebalo. ali to je detalj koji ne bi ja Ništa problem. Nemam brisati nego probam još jedan puta. Jer kad sam osjetio da nisam misliš da ostane to? Da, pa vidjet ćemo, znaš, ako u drugoj verziji bude bolje, samo to da kopiramo. Ali pošto je sve ostalo super otpeva, znaš, to je bukvalno jedina reč koja ima to ns. A ne, meni to ne smeta u celom. Onda dobro. Meni druge stvari. U jednom momentu osjeća se da... Da si kao ispao iz ritma? Ne. Iz... Kao gubitak snage i daha i onda... Osjeća se tenzija, onako malo, onako, znaš... Obe to volite. Dobro. Da, ajde, kad već ponavljaš, onda da. Nas petoro krenuli smo na neku žurku neproverenu, ali je moj drug ostao kod kuće. Našli smo hotel, pa smo ga zvali, nije ga bilo, onda smo sišli pravo u vodu, bilo je leto. Sad znam zašto ona se nije kupala. Sedela je na panju, hajde da plivamo. Hajde da plivamo. Hajde da plivamo. Nas petoro krenuli smo na neku žurku neproverenu, ali je moj drug ostao kod kuće. Našli smo hotel, pa smo ga zvali, nije ga bilo, onda smo sišli pravo u vodu, bilo je leto. Sad znam zašto ona se nije kupala. Sedela je na panju, hajde da plivamo. Hajde da plivamo. Hajde da plivamo.